Ove nedelje mirno je, gospodine Sotirov, u proizvodnim pogonima vaše fabrike, godišnji odmor je u toku, kolektivni godišnji odmor. Pa evo da kažemo najprije, kad se radnici vraćaju, kada će ponovo zaživjeti proizvodnja i šta se sada radi u ovom periodu kako bi se, kada se radnici vrate, što spremnije dočekao posao? Pa dobro, vi ste već rekli da je u fabrici kolektivni godišnji odmor. Od 6.8. se koristi kolektivni godišnji odmor do 28. Znači dve nedelje praktično radnici će imati slobodno. Preostali godišnjeg odmora radnici će da koriste u skladu sa zakonom do 30.6. naredne godine, 2019. godine, prema nekom programu koji će poslodavac da odredi. Trenutno danas je isplaćena zarada za sedmi mesec, tako da su do sada radile službe za obračun zarada, finansijska služba i još par službe, par čoveka rade ovde u fabrici, s obzirom da je plan da se nakon godišnjeg odmora krene sa proizvodnjom i u hali 2. U nekim ranijim razgovorima mi smo istakli da Emiroljo neće da se zaustavi samo na proizvodnju u hali 1, gde ste vi imali prilike da snimite tu proizvodnju, da se intenzivno radi i da se priprema hala 2, a kasnije i hala 3, da bi se proširila proizvodnja, što samim tim znači upošljavanje novih radnika, veći kapaciteti i tako dalje. S obzirom da je hala 2 i 3 velike površine, obe hale su negde oko 12.000 kvadrata, to je iziskivalo dosta ozbiljan program, pripremu i renoviranje samih hala. Praktično tu se sve radi od poda do krova, prosto rečeno. U međuvremenu je za halu 2 i 3 dovedena para iz Tigra, para vazduh, i ujedno i kompresorske stanice ove naše su adaptirane, kupljeni su dva nova kompresora, tako da su stvoreni maltene svi uslovi, još je ostalo da se montiraju linije i da se krene sa upošljavanjem radnika. Mi se nadamo da će to krajem avgusta, početkom septembra i da zaživi praktično, da će doći do upošljavanja nove radne snage. Znači, u ovom periodu mehaničari, radnici na održavanju rade ove zaostale poslove kako bi se nakon odmora stvorili uslovi da se krenu u ovome što sam sada istakao. I naredne nedelje praktično će biti sve službe održavanja ovde prisutne, oko remonta, oko čišćenja i tako dalje. Znači, sve se radi po planu, po dogovoru, tako da je trenutno takva situacija u fabrici. S obzirom da je reč o zaista velikom proizvodnom pogonu, da li možete reći okvirno koliko radnika se može uposliti u narednom periodu? Pa dobro, sad kad se postave linije, znači trebalo bi 6 do 8 brigada da bude postavljeno, sve zavisi tehnološki kako, koji program će tamo da se radi, tako će biti formirane linije i zavisno od programa, to će opredeliti i broj radnika. Znači, ali trebalo bi, znači, najmanje jedno od 200 do 250 radnika da bude upošljeno.